Domaće i strane kompanije koje rade na teritoriji Šumadije uspele su da održe proizvodnju, zaštite zdravlje zaposlenih tokom epidemije koronavirusa, ali i da zadrže sve poslovne partnere. Najveći prihod ostvaruju automobilska i odbrambena industrija, proizvodnja nameštaja, prehrambena proizvodnja. U Kragujevcu se na nekoliko lokacija u zoni Korman polje na prostoru radne zone Feniks i Mind Parku u Sobovici nalaze velike inostrane kompanije koje su tokom epidemije koronavirusa uspele da ostvare suficit u proizvodnji i zadrže partnere i tržište. U tom smislu je izuzetno značajno da kažem da je u prvih šest meseci ove godine privreda Šumadije i Pomoravlja i pored ekonomske posljedice COVID-19 ostvarila značajan spoljnotrgovinski suficit u iznosu od 133,9 miliona evra. To je i bilo izuzetno kompleksno ostvariti, posebno imajući u vidu da je COVID-19 jedan zaista veliki tektonski poremećaj, jedno ogromno ekonomsko resetovanje i u tom smislu opstati na tržištima, posebno biti prisutan na značajnim tržištima na kojima mi izvozimo, to je pre svega Evropska unija, preko 80% izvoza Šumadije i Pomoravlja, pre svega grada Kragujevca, ide ka Evropskoj uniji, je bilo izuzetno teško. Paket ekonomskih mera koje je donela vlada Republike Srbije tokom epidemije COVID-19 imao je veliki značaj za privrednike. U prvom talasu epidemije došlo je do smanjenja proizvodnih kapaciteta, a nastali su i problemi prilikom transporta u izvozu. Privreda Šumadije i Pomoravlja je izvozno orijentisana, pa je državni paket ekonomskih mera omogućio da se održi poslovna aktivnost i uposlenost radnika. Tesna saradnja mnogih zemalja regiona sa Evropskom unijom kada je reč o privredi uslovila je donošenje posebnih ekonomskih mera Evropske unije i u Srbiji. Također, ono što je izuzetno značajno u ovom trenutku je i da je pre par nedelja Evropska unija donela odluku o veoma izdašnom paketu mera podrške svoje privredi, što znači da je dolazi do značajnog ekonomskog boljitka kako tržišta na koje mi izvozimo, tako i kompanija za koje rade naše kompanije u okviru lanca dobavljača. Ovo ekonomski paket mera Europske unije je izuzetno dobra vest za naše kompanije. Proizvodi iz Kragujevca i Šumadije idu na najzahtevnija tržišta mnogih zemalja Evrope i SAD-a. Značajna saradnja koju regionalna privredna komora ima sa Univerzitetom u Kragujevcu uslovila je da se kompletna privreda zasniva na znanju posebno u oblasti IT sektora. Trend izvoza, kažu, biće nastavljen i u narednom periodu u oblasti automobilske industrije, autokomponentistike, industrije nameštaja, odbrambene i prehrambene industrije, a očekuje se i rast proizvodnje u sektoru šinskih vozila.